Da, ovaj trailer koji ste videli upravo, poštovani gledalci, je najava za mog sledećeg gosta, a on se zove Stefan Uroš Tešić, glumac koji će nam upravo najaviti ovu predstavu koja će večeras biti na repertoaru Bitefa. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Stefane Uroše. Tako je, hvala na pozivu. I evo, kao što ste pomenuli, večeras ponovo igramo ovu predstavu koju ste vidjeli u najavi, Crvena samoubistvo nacije. Predstava koja je podigla veliku medijsku prašinu, možemo tako reći. Jeste, večeras je njeno 15. izvođenje. Imali smo premijeru prošlog aprila i ona nije privukla toliko pažnje praktično prošle godine kada je izašla, iako smo imali tada veliku medijsku podršku, ali eto u poslednjih nekoliko dana gotovo svi natpisi u svim novinama, a onda je čak stigla i do Dnevnika, su se bavili predstavom koja je zabranjena u Leskovcu i u Zrenjaninu, ali je zbog pritiska javnosti predstava će biti izvedena sledeće subote, 19. u Narodnom pozorištu u Leskovcu, dok u pozorištu Narodnom u Zrenjaninu ona i dalje ima zabranu, odnosno umetnički direktor smatra da komad nema mogućnost zbog teme ili zbog uopšte pristupa kako je tema obrađena da se izvede u pozorištu u Zrenjaninu. A ja bih samo pomenuo da je predstava igrala već van Beograda, u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Igrali smo na festivalu u Kikindi, igrali smo u Somboru, u Pančevu i 25. igramo na festivalu u Rumi. Dakle, širom Srbije igra na ovo predstava. Širom Srbije, ali eto strašno je to što neki činovnici, upravnici, ćate odlučuju u ime publike, u ime mase, tako da je publika na neki način i u Leskovcu rekla da želi da vidi predstavu, pa će onda ona da nam prosto sudi. Oni će sami prosuditi, jel tako, da li će biti na repertoaru ili ne. Ali ajmo samo da za one koji nisu gledali predstavu, a imaju šansu večeras to da učine, jel tako, na Bitefu. Ja sad moram da kažem, draga moja, da ne znam da li ima karata, pošto sam čuo od producentkinje da je večerašnje izvođenje rasprodato i bez ovih medijskih natpisa ono je rasprodato, tako da mi imamo publiku i predstava se na repertoaru izdržava isključivo od publike i od karata koje se prodaju, tako da iza nas ne stoji nikakva institucija. Bitef je stao, zapravo dao nam je prostor, on je koproducent sad zajedno sa Centrom E8 ove predstave, ali mi nismo strani plaćenici kako smo bili negde žigosani, niti smo dobijali neke ogromne honorare, tako da za večeras mogu da pokušaju, ali ja mislim da nema karata. Za april ne znam kad se tačno igra, ali nek prate na sajtu. Mi ćemo prvi dobiti informaciju, verujem. Informaciju nek prate na sajtu pozorišta, Klub ljubitelja pozorišta, Facebook stranica Crvene, a mogu samo da kažem čisto o čemu se radi. Recite, naravno, to želim i da vas pitam, ali ajde da vas pustim da kažete. Normalno. Dakle, zašto publika koja je bila uskraćena u Leskovcu, čuli smo zašto nije mogla da je vidi, ali ajmo samo o predstavi malo nešto više da kažemo, čisto da zaintrigiramo one ljude koji je nisu gledali, koju poruku šalje predstava. Tako, vi ste vidjeli trailer. Trailer, svi muškarci su u predstavi, igraju žene, ali naravno ne maskiramo se u žene, već sa bradama igramo tako te uloge. To je sve simbolično. Tako je. Komad je napisala Milena Bogavac pre više od 10 godina i on je imao praizvedbu u pozorištu Bitev gde je igrala recimo Danijela Vranješ, Hristina Popović, dakle to su 4 glumice igrale. Sada je nakon javne audicije na koje je prošlo nas 15-ak proširen prosto malo tekst sa tim delom gde postoji narod, gde postoji uloga društva i postoji taj song koji traje prvih 20 minuta predstave, koji na neki način imamo tu jedan vid umetničkog izražavanja, krika, obračuna, bunta protiv društva u kojem živimo dugi niz godina, ne samo u ovom trenutku, pa su se ovi koji sada sede u foteljama uplašili da ćemo njih da rušimo pred izbore, ali ova predstava igra već godinu dana, tako da ne možemo da kažemo da ih rušimo, ali to ne možemo ni da trpimo. Jednostavno društvo u kojem su nam reality, starlete postale primat na naslovnim stranama, predstava da tek kad dobije epitet zabranjene postaje i dolazi do naslovnih strana, a kada se najavljuje njena premijera bude u 3 rečenice na dnu stranice desilo se sinoć u Beogradu. Tako da sa te strane ova predstava govori o abortusu, o pravu žene, da li žena ima ili nema pravo na abortus, o nasilju nad ženama, o prikazivanju žene kroz medije
i ta tema je aktuelna, morate priznati, u čitavom svetu bi bila aktuelna baš zato što se upliće i medicinsko, i pravno, i religijsko pitanje i jednostavno uvek će biti taj komad kontraverzan, zato što će uvek postojati podela, to je jednostavno takva tema na one koji podržavaju i oni koji se bune, odnosno koji ne dozvoljavaju, koji smatraju da bi žena u svakom slučaju morala da rodi, ali postoje, pošto sam čitao i regulativu, postoje dakle uslovi kada je to zapravo opravdano i kada je to zakonodavac u našoj zemlji prepoznao, to je recimo u slučaju silovanja, u slučaju da je dete začeto krivičnim delom, u slučaju da dete ima neki deformitet. To su dakle sve slučaje kada bi abortus trebao da bude dozvoljen. Tako da ova predstava, ovo je jedna ozbiljna drama, jedan ozbiljan dramski tekst Milene Bogavac u režiji Vojislava Arsića i taj song je zapravo koji se na neki način psuje ova država, a ta država se ne psuje iz mržnje prema njoj, već upravo iz velike ljubavi i kritike. Iz nekog bunta i iz bunta, revolta je tu obuhvaćeno sve ono što nas tišti decenijama i nas kao mladu generaciju i možda i naše roditelje i naše pretke i tu se zapravo mi obračunavamo i sa nekim zabludama, sa lažnim vrednostima, sa tim lažnim patriotizmom, kako podela je na velike patriote koji bi da idu u rat i one koji bi da sede u Beogradu i da se intelektualno na neki način bore za ovu zemlju. Tako da je meni dosta tih kvazi umetnika, kvazi dobrih predstava, kvazi patriota, tako da je ovo jedan, zato je privukao pažnju, ali već godinu dana se igralo i niko nije, nikad nam publika nije izlazila. Ali prave stvari dešavaju se u pravo vreme, tako kažu. Ja mislim da je za nas ovo bio jako dobar mač. Ajmo samo Stefani ili Uroše. Jedno i drugo. Jedno i drugo. Namerno tako kažem, zato što u predstavi imaš kolege, još trojicu kolega koji se takođe zovu Uroš. Tako je. U crvenoj je zanimljivo Uroš Milović, Uroš Mladenović, Uroš Novović. Nikad nisam radio ni sa jednim kolegom Urošem i odjednom na audiciji kada je završeno i kad su objavljeni rezultati ima nas četvorica i onda je dobro došlo što sam već godinama unazad Stefan Uroš, da malo se izlini. Dobro. Odlazni terminal, to je drugi komad u kome igraš. Ajmo samo da čujemo kada i gde. Odlazni terminal, to mi je jako draga predstava, u režiji Te Buharić po tekstu Jelene Paligorić. Na repertoaru redovnom je Ustanove kulture Vuk, evo vidimo trailer. I pokrivanje i trailer, tako je, da. To je iz predstave. Mi igramo sada 16. u sredu na velikoj sceni Doma kulture Studentski grad za studente, ulaz je slobodan, tako da kogod je sa ove strane, recimo na Novom Beogradu, može da ode u Studenjak besplatno da gleda predstavu, tamo sva pozorišta gostuju za studente besplatno i to je, kada govorimo o ovoj predstavi, i naša ciljna publika, a za Svetski dan pozorišta 27. u Kultu na našoj matičnoj sceni takođe igramo Odlazni terminal i u aprilu recimo već gostujemo u Kragujevcu 20. aprila i bili smo u Lazarevcu i sada imamo jednu turneju koja će trajati nekih godinu dana. To je predstava koja govori o tome da li otići ili ostati u ovoj zemlji. Takođe jedna vrlo zanimljiva tema koja uvek deli. Aktuelno pitanje. Uvek aktuelno i dobro je što o tome progovaraju mladi, ali sa onim što su čuli od svojih roditelja i zapravo to je jedan jako zanimljiv komad sa primesama dobrih songova, sa nekim našim ličnim pečatom na kraju tog komada. I tu moram da pomenem moje drage kolege, Bogdan Bogdanović, Jelena Puzić, Gorica Regodić, Aleksandar Meda Jovanović, Predrag Kotur i muzičari. Oni su diplomirani muzičari sa Muzičke akademije koji uživo izvode komponovanu muziku za ovu predstavu. I ta predstava, ja kažem, ima tu jasnu poruku koju mi na kraju krajeva želimo za sve naše građane, a to je da želimo, da ne želimo da odemo iz ove zemlje i da živimo dostojanstveno. A to je jako teško, zato što nam obećavaju kule i gradove. Ja opet po političarima i opet ne samo o ovoj nego i o bivšim vlastima. Dobro, sada ćemo pričati o umetnosti, o pozorištu. Što se tiče te predstave, to si me dobro uputila, hoću da kažem da smo i tu imali audiciju i eto igram u dve predstave koje su dale šansu mladim glumcima na osnovu audicije, što je vrlo retko u pozorištu. Obično se podele kroje već unapred, ili su to različiti klanovi, ili su to jednostavno unapred je neko
viđen za neku ulogu, a da reditelj ili ekipa ne pomisle da bi neko mogao. Ali ovo ipak se bilo regularno. Regularno, ni po babu, ni po stričevima. Stefane Uroš, imaš preko 10 pozorišnih uloga iza sebe. Dosta si bio angažovan u velikom broju spotova muzičkih, jel tako, reklama. Dakle, u principu tvoj život jesu daske koje život znače i mediji, ovakvi ili onakvi, ali savremeni u svakom slučaju. U svakom slučaju. Da, ali ono što znam pouzdano jeste da pripremaš jednu urnebesnu komediju i voljela bih urnebesnu komediju koja će ugledati svetlost dana na jesen. Tako je. Znači ja sada ne mogu još ništa da govorim zato što nije podela zaokružena, ponuda stoji, piše se sada na osnovu sinopsisa, raspisuju se dijalozi i to će stvarno biti onako, nećemo izaći dok to ne bude onako urnebesno od prvog do poslednjih minuta za ovaj narod. Smeh do suza. Smeh do suza, to je narodu potrebno i zato ćemo, volim da radim i društveno angažovani komad kao što je Crvena, ali volim i dobru, pitku, gledljivu komediju. Da, i večeras pozovimo sve gledaoce iz svog ugla. Večeras, ljudi moji, Crvena, pred prepunim Bitefom izlazimo na crtu posle medijske hajke i medijske podrške da pokažemo zašto je komad kontraverzan, iako ja ga smatram da on nije kontraverzan. Ali ipak se našao u Dnevniku. Ipak se našao u Dnevniku, molim lepo još samo premijer da se obrati. Veliko hvala, vidimo se ponovo u studiju Kopernikus televizije. Hvala, naravno, uvek. Da.